Ljudi moji, vi možete da verujete da ja ove sprinterice vozim već 4 godine. 4 pune sezone. Nešto razmišljam, setio sam se da sam čak jednu trku u Pirotu trčao ceo krug kad sam probušio gumu. Znači, cenim da sam istečao makar ceo maraton u njima i ko zna koliko kilometara i trka za ove 4 sezone. I ne bih ih čak ni morao menjati, ali ima jedan problem. Za one koji znaju, koji se sećaju, vozio sam u grčkoj ekipi SMF Team i imali su partnerstvo sa Shimanom koji za ovaj deo region Evrope, tačnije Balkan, ima sedište u Grčkoj, tako da smo dobijali takav dogovor bio da imamo sve od Shimana, opremljeno i na bajku i na nama. Naravno, tu su i Shimano sprinterice koje sam u tom trenutku samo gledao na svetskim kupovima kod ozbiljnijih vozača. I ono što je bilo posebno jeste baš ova plava boja, niste mogli da ih promašite. Međutim, prvo meni stignu, kad sam došao na Kipar pre 4 godine, na tamo skoro svetski kup, tačnije prvu jaku trku u sezoni gde dođu svi iz celoga sveta da se malo probaju i uđu u trkačku formu. Dolazimo na Kipar, ulazim u apartman, tamo me već čeka torba, bajk, novo, sve ja otpakujem, sastavljam, idem na stazu. Stignu mi sprinterice Shimano i sad ne mogu da setim koja je to oznaka, bele, i znam samo da nisu top model, nisam ja neko ko pat, ali takav je bio dogovor. Dajte top model, dakle XC90. Odvezem ja 1-2 trke tamo sa tim ne top modelom, broj 42 koji inače nosim. Naravno, mislim sve ok, samo ona glavna razlika jeste što je na ovima karbonski džon, a na onima koje su niža klasa je neki gumeni i zaista ta razlika se osjeti. Posle mjesec, dva stiže meni paket sa baš ovim sprintericama i jedan problemčić, a to je broj 40, ja tek sad skonto da je broj 40, mislio sam da je 41, a da mi treba 42. Uglavnom, John je 25,2, a ja nosim 26 tipa. Znači, ljudi moji, naravno, sprinterice tu treba da budu malo tesnije, da celo stopalo bude baš full oslanjeno u sprinterici da biste imali što bolje efikasnosti, da se stopalo ne bi pomeralo. Znači, dođe mi mala sprinterica. Prve sezone mi je čak i bilo negde okej, međutim, kroz 3 sezone, bome, prošla zima mi je bila najkritičnija, gde već sam razmišljao, moram da biram čarape neke tanje, pa ako stavim deblje zbog zime, bome dođem kući, ono već malo plavi palčevi koliko je tesno sprinterica. I to je suština videa. Tek ove godine na ciklokrosu se ovo malo odvojilo, da li sam zakačio za stepenici ili nešto, ali u suštini hoću reći, znači ovaj BOA sistem radi perfektno i dalje i cela sprinterica se nije raspala, uložak i dalje, sve cool, tako da u suštini mogu da se voze. Drugar poručuje nešto sa Chain Cycles ili 24 Bike, šta god od tih stranih sajtova. Dakle, sprinterice ove XC90 su bile 265 eura, što nije mala stvar, ali kad uzmem u obzir da su mi 4 godine trajale i mogle još, ljudi, to je 50 eura po sezoni vas koštaju sprinterice. Elem, šta sam kupio? Pa naravno iste. Lepo pakovanje. Evo tabela s veličinama, šta god to znači, neću tu puno i da pričam. Lagao bih da je ovo prvo otvaranje, jer sam sinoć morao da montiram pločice, blokeje ili klic, kako god se prevodi kod nas. Uzeo sam u crnoj boji, samo zato što je jako teško ukombinovati boju ovih plavih, tačnije ništa nemam u ovoj boji, ali to tada nije bio izbor. Sada naravno ima, pored ovih imaju neke sive koje mi se apsolutno ne sviđaju. Ovo je jako lepo, da baš dalje razlika u težini. Pa ko zna, mislim, ceo dizajn sprinterice je skoro pa skroz isti. Ovde na vrhu se vidi kod prstiju ovaj platneni deo da je manji na ovima, što je isto bolje jer teže voda ulazi i sve ove rupice okolo su dosta manje. Otvori za disanje. John od dole je apsolutno isti, sa ovom Michelin gumom. Koliko god to
značilo u suštini kad se nagazi sprinterica pogrešno, a desi se nekad možda pogotovo na ciklokrosu, onda taj deo zadrži da sprinterica ne skliznu skroz, što je super. Inače, sad, pošto su ovo nove sprinterice, tek sinoć sam skonto kako se ova boa provlači, nisam obraćao pažnju, 2 godine mi je bio ovaj gornji ispao iz žljeba, ja sam zatezao na upola snage, a dobro, sad ću upamtiti sigurno. Naravno, uz pakovanje dobijete ove dodatke, inserte za uloške gdje vam, ukoliko imate ovaj stopalo, koliko imate dosta uzdignuto stopalo, zaboravim kako se to kaže, ne ravna nego kriva stopala, jel? To vam podigne da biste imali još veći oslonac preko celog stopala i naravno dobijete ove spajkove, brate, nisu šonjeri jer šonjeri su na kopačkama. Uglavnom dobijete to za trčanje, pogotovo po blatu da vas ukopa, to dosta znači. Tako da ljudi, mislim, nema šta da pričam, bila mi je više zanimljiva priča da vam kažem da sam 4 godine nosio male sprinterice i da ću sad konačno imati svoju veličinu. Šaban, zašto nisam ranije poručio. Tako da eto ljudi, mislim, očigledno da je preporuka, iako sam ih ja sam platio, nema potrebe da hvalim i sponzorišem, ali brat, dobre sprinterice, neću ih menjati. Evo i sad zvanično, nakon što je prvo blato kanulo, nema šta na bolje, se lako navikne. Više konačno nemam male sprinterice, tako da naravno treba malo da se razgaze, osjeti se malo da je to još tvrdo. Postoje neki načini kako da brže razgazite patike, generalno obuću, malo ugrejati i tako to. Doći će ovo na svoje, naravno ima još perioda do prve trke gdje će to sigurno naleći, ali definitivno odlične sprinterice. Hvala ljudi na gledanju, bežimo.